Profesor dr. Vlatko Vedra nakon završene matematičke gimnazije u Beogradu odlazi u London, gde je doktorirao fiziku na Imperial College. Vlatko je direktor instituta za bioinspirisane kvantne tehnologije, koji funkcioniše u okviru Oksfordske Martin škole. Taj institut je posvećen istraživanjima uzbudljive mogućnosti da živi biološki sistemi u svom funkcionisanju koriste kvantne efekte sa krajnjim ciljem da se kopiraju rešenja koje iznalazi priroda i dizajnira arhitektura buduće kvantne tehnologije koji će pomoći u rešavanju izazova sa kojima se suočava čovečanstvo u 21. veku. Dobitnik je brojnih nagrada koje su priznanje za njegov doprinos razvoju nauke. Baca li Bog kockice, gospodine Vedral? Koliko nama kvantna fizika govori o svetu, je baš to tako, da Bog baca kockice. Bog se kocka sa ovim univerzumom. I to je potpuni kontrast u odnosu na Newtonovu fiziku, koja je potpuno deterministička. Dakle, ako znate početna stanja tih čestica u univerzumu, vi možete tačno da koristite tu Newtonovu mehaniku da sve izračunate šta će se dogoditi u budućnosti. Ali kvantna fizika je potpuno drugačija i kvantna fizika nam govori da iako imamo svu informaciju o tom početnom stanju, i dalje ne možemo da predvidimo šta će da se odigra. Čak i u sledećoj mikrosekundi, dakle, Bog se kocka. Poput Stephena Hawkinga, i vi ste svevišnjeg izbacili iz stvaranja kosmosa. Jeste, ja mislim da je to veliko pitanje za nas fizičare, zato što se mi baš bavimo stvarima koje su na tom najfundamentalnijem nivou. I mi verujemo da treba da dovedemo fiziku na taj nivo da može sve ostalo da se objasni tim fizičkim zakonima. Dakle, recimo, hemija bi trebala nekako da proističe iz te kvantne fizike. Čak i biologija koja se nadograđuje na tom hemijom, tako treba isto da proističe iz kvantne fizike. Jednog dana, to je naš san, većine fizičara, mislim da se sve u univerzumu, sve pojave i svi pojmovi svedu nekako na fiziku. Kojim ste mislonim izletima pribegli da biste pokazali da se on kocka uprkos protivljenju Alberta Einsteina? Recimo, jedan vrlo, vrlo jednostavan eksperiment sada je da se čestica svetlosti, foton, pošalje prema jednom ogledalcetu i da se gleda s kojom će verovatnoćem taj foton da prođe kroz to ogledalce, a s kojom će verovatnoćem da se odbije i da se vrati nazad. Mislim, šta je tu interesantno? To je vrlo jednostavan eksperiment. Nema nikakvih drugih komplikacija u tom eksperimentu, ništa nam drugo nije značajno. Međutim, iako sve tačno imamo potpuno informaciju o laseru koji izbacuje taj foton, temperaturi sobe oko nas i sve ostalo, znamo frekvenciju tog fotona, mi dalje nemamo formulu kako da predvidimo da li će foton da prođe kroz to ogledalce ili će da se odbije i da se vrati nazad. I kvantna fizika nam to i govori, da ne postoji odgovor na to pitanje. Dakle, jedini način da dobijemo odgovor na to pitanje je da uradimo taj eksperiment i da vidimo gde je klik, da li se ovde desio ili ovde. I sad šta je interesantno, da smo mi to probali sa različitim stvarima, dakle, ne samo fotonima, nego smo krenuli na nuklearne sisteme, na atomske sisteme, na molekularne sisteme i došli smo čak i do većih molekula sada. I koliko nam eksperimenti to sugerišu, to se sve odigrava tačno onako kako kvantna fizika to nama sugeriše. U čemu kvantni fizičari nisu saglasni sa klasičnim fizičarima? Koliko i do koje mere su različiti objekti koji su udaljeni jednih od drugih, koliko su oni povezani jedni sa drugima? Dakle, pitanje je, mi to formalno zovemo korelacijama. Dakle, ako se nešto odigra ovde i ako se ovaj objekat ovde, recimo ovaj atom ovde, ponaša na jedan način, mi sad uzmemo neki drugi atom, možda čak i sa drugog kraja univerzuma, koliko ovo ponašanje prvog atoma utiče na ponašanje ovog drugog atoma. I tu možda se izvede vrlo jednostavna nejednakost, to je ta čuvena Bellova nejednakost, koja će tačno da vam kaže, ma šta da radite ovde, evo kolike su korelacije ovoga atoma ovde. To predviđa Newtonova
klasična fizika. Znači, šta je nama bilo interesantno u kvantnoj fizici je da mi odemo u laboratoriju, mi sad možemo da radimo te eksperimente. Dakle, to su počeli eksperimenti 70-ih, pa su krenuli sa tim fotonima, pa smo mi onda uradili eksperimente sa atomima i sa većim i većim objektima. Čak su sad neki ljudi dobili Nobelove nagrade za takva istraživanja. Dakle, šta nama kvantna fizika govori? Da su te korelacije mnogo veće u kvantnoj fizici. Dakle, jedan objekat stvarno mnogo više utiče na udaljeni objekat nego što to dozvoljava klasična fizika. I to nama nekako izgleda toliko neverovatno da ja mislim da nemamo tu matematiku i tu mašineriju kvantne fizike, mi prosto ne bi mogli da verujemo da je to moguće. Najelementarniji događaji u kosmosu dešavaju se potpuno slučajno, bez ikakvog prethodnog uzorka, ističe kvantni fizičar profesor dr. Vlatko Vedral. Napisali ste da je velikom prasku u kojem je nastao kosmos prethodila jedino informacija. Mi nemamo nikakvo objašnjenje niti kako se odigrao veliki prasak, niti zašto se on odigrao. Zašto u jednom momentu je počelo sve to da se širi nekom ogromnom brzinom. Ima tu raznih teorija, ali mi nemamo stvarno nikakve dokaze eksperimentalne. Vi kad imate taj postulat, u principu se iznad ili ispod svega toga, na toj najvećoj dubini stoji kvantna fizika. Dakle, ne možete da eliminišete, da kažete stvarno to počinje ni iz čega, iz nekog vakuma, nego ipak se tu bazira sve na nekoj teoriji fizike. E sad, ako ste vi fizičar, pazite, ako ste vi matematičar, vi možete da verujete u neki platonski svet. Vi možete da kažete, postoji taj neki drugi svet matematike i možda kvantna fizika i živi u tom platonskom svetu. Ali mi fizičari, mi ne volimo taj postulat. Mi bi volili da se sve nekako odigrava u okviru tog jednog univerzuma, naše kosmosa, i da se sve objasni u okviru toga, u okviru tog prostora i vremena. Kako ni iz čega nastaje nešto? Ja mislim da nama to kvantna fizika sada baš i govori. Da su se ti prvobitni bitovi odigrali na neki potpuno slučajan način i nije postojala neka struktura. I sad je pitanje kako od tih prvobitnih bitova evoluirati sve ovo ostalo. Da li možemo čak i fiziku da dobijemo na taj način koja nije postojala pre toga i onda sve da se nadograđuje na to? Zar to na prvi pogled ne podsjeća na otiskivanje preko granica ljudskog saznanja? Postoji formalne teorije u matematici da smo mi bukvalno dostigli tu granicu naše moći da opišemo i da razumemo naš kosmos. I to je vrlo interesantna intuicija tog mog kolege koji se zove Greg Chaitin. Ako vaši postulati imaju određeni kapacitet, dakle recimo vaši postulati imaju 100 bitova informacije, ali vi pokušavate da objasnite neki fenomen koji ima veći kapacitet od toga, recimo kao što je univerzum koji možda ima milijarde tih bitova informacije, onda vi to ne možete da uradite. Dakle, ne možete nešto što ima mnogo više informacije da svedete na nešto što ima mnogo manje informacije. Sada mislim da je tu to baš ključno pitanje. Da li ovi postulati fizike, u našem slučaju to kvantna fizika, da li oni imaju dovoljno taj kapacitet informacije da objasne sve oko nas? Ali postoji teorije da mi to nikad nećemo uspjeti da dostignemo. Zapitate li se ponekad zašto su takva razmišljanja nedokučiva običnom čovjeku? Kad se mi nekako rodimo na ovaj svet i spoznamo neka pravila u ovom svetu, automatski se svi pitamo odakle mi proističemo, zašto su stvari ovakve, a nisu onakve. Ja mislim da se sva ljudska bića, bilo s kim da sam pričao, iz bilo koje kulture, iz bilo kog kontinenta, vidim da su ta pitanja vrlo, vrlo bitna. E sada, neki ljudi tvrde da tu postoji možda neka vrsta barijere zbog toga što možda većina ljudi ne može da razume matematiku. Dakle, naša moderna fizika se dosta svodi na zakone matematike. I vi naravno morate da se bavite eksperimentom, i to je ključno, ali ako vi ne umete da manipulišete te matematičke simbole i da izvedete neko predviđanje i da kažete evo sad kad izmenim, dobit ću poziciju 5,2 metra. To je vrlo bitno da to može da se manipuliše ta matematika. I onda se naravno ide u laboratoriju i rade se eksperimenti. Ja vidim kad ja držim
ta predavanja, da možeš suština na vrlo jednostavan način da se objasni. Naravno, to ne znači da će svi postati fizičari preko noći, ali ja mislim da svako može tu suštinu da razume u stvari. U kojoj je meri proučen nevidljivi svet čestica ili kvantni svet? Ne mnogo, to je začuđujuće. Dakle, mi smo, ipak treba da se podsjetimo da je cijela fizika naravno vrlo, vrlo mlada delatnost, je tako. To je krenulo negde sa Galileom i Newtonom pre nekih 350 godina. Dakle, kvantna fizika je tek nekih 100 godina stara i sada naravno vrlo je bitan bio i razvoj tehnologije. Dakle, mi smo mogli u tim ranim danima kvantne fizike da testiramo određene stvari. Međutim, trebalo je da dođe do nekog velikog tehnološkog razvoja što se odigralo možda posle Drugog svjetskog rata. I onda su ti eksperimenti toliko napredovali da smo mi krenuli da otkrivamo mnogo više stvari u tom malom svetu i sve te čestice. Ja mislim da sljedećih, recimo, 20 godina fizike će biti mnogo interesantnije nego posljednjih 50 godina fizike. Da će se tu neki ključni eksperimenti desiti koji će nam reći kako da spojimo kvantnu fiziku, recimo sa teorijom gravitacije, koja nam objašnjava neki makro, veliki svet. Taj spoj još uvek ne postoji između mikro, kvantne i makro gravitacije. Mi to uopšte ne razumemo. A nemamo nikakve eksperimente u tom pravcu. Ja mislim da su to sad najbitniji eksperimenti koji trebaju se urade. Pojam kvant ima više značenja. U kojem ga vi koristite? Kvant je onaj sistem koji može da postoji u najmanje dva različita stanja u isto vreme. Dakle, ako imate taj atom koji može da se nalazi ovde i ovde u isto vreme, kad merite eksperiment, vršite, to je baš ono što bi ja zvao kvant. I nema nikakve veze da li je to mali atom, ili je to veliki molekul, ili je to celo ljudsko biće, ili je to ceo kosmos koji se nalazi u različitim stanjima. Ja bih to zvao kvantnom fizikom. Da li je kosmos beskonačni kvantni kompjuter? Kosmos, ja volim da posmatram kosmos kao kvantni kompjuter i ja mislim da je to najprirodnija slika na osnovu ovoga što smo do sad spoznali, naravno. Ali mislim da je velika debata baš oko toga da li je to konačni sistem ili beskonačni sistem. Dakle, postoji jedna formula po kojoj, to je jedan moj kolega koji je nedavno preminuo, Bekenštajn, dakle, izraelski fizičar, koji je u stvari tvrdio da kad god neki sistem ima konačnu zapreminu, onda automatski proizilazi iz toga da samo konačni broj bitova može da se upiše u taj sistem, ako ga posmatrate kao neku računarsku memoriju, recimo. Dakle, čak i ceo naš kosmos, naravno, mi sad pričamo, to je vrlo bitno reći da mi pričamo o kosmosu koji mi možemo da detektujemo i da vidimo. I treba se podsjetiti tu da svetlost, naravno, ima konačnu brzinu. Svetlost se vrlo brzo kreće, ali to je da nije beskonačno brzo. Tako da krajevi kosmosa koje mi možemo da vidimo, to ne znači da je to kraj kosmosa, ali to je za nas kraj kosmosa, zato što je tačno toliko trebalo svetlosti od početka tog velikog praska da sad stigne do nas. Ako smatrate da se ništa ne nalazi iznad toga, onda po Bekenštajnu i po njegovoj formuli je to konačan broj bitova. To je naravno neki broj bitova kao što je 10 na 121, što je dalje ogroman broj bitova. Dakle, tu bi moglo mnogo informacije se upiše. Ali je dalje konačan. Međutim, ako idemo iznad toga, izvan toga, i ako mislimo da je naš univerzum samo deo nekog većeg univerzuma, onda je možda i beskonačan. I to je otvoreno pitanje. Ako u fizici nema magije, kako elektron na drugom kraju beskraja zna da ga merite? I odgovor bi opet bila ta slučajnost i to, te kockice Boga, gde u stvari mi nemamo odgovor na to. Kad vi kažete zašto sam ja sad dobio to i kako je ovo uticalo na to, mi u stvari nemamo nikakav odgovor na to. Mi imamo, to ne znači da mi to ne razumemo matematički, mi to možemo tačno da predvidimo, da izračunamo i to se 100% do sada poklapa sa eksperimentima svim. Ali mi ne možemo vama da damo priču u prostoru i vremenu. I to je ta centralna misterija. Zato je to neka vrsta magije kvantne. Dokle sežu ova zamršena stanja? To je centralno pitanje sad u kvantnoj fizici.
da li ta zamršena stanja i ta kvantna povezanost, da li stvarno svi objekti mogu to da posjeduju ili mi stvarno samo pričamo o manjim česticama i da li postoji neka vrsta granice. I sad šta je tu vrlo interesantno, ja imam kolegu Rogera Penrose'a sa Oxforda, koji je, kako da kažem, on je u nekoj vrsti opozicije. Ja mislim da se on ne slaže sa većinom kvantnih fizičara, što je odlično, naravno, nama takvi ljudi i trebaju. Dakle, on ima neke računice po kojima bi kvantna fizika kolapsirala na određenoj, kad se dođe do određene veličine materije. Dakle, obično ti proračuni idu, tu postoji neka veličina koja se zove Plankova masa, koja je vrlo mala, to je 10^-8 kilograma. Dakle, to je mala za naše prilike, naravno, to je manje od zrnca peska, ali to je recimo veličina ljudske ćelije, ako gledate. Pričamo o tom nivou. Dakle, da i mi to ne možemo da vidimo, treba na mikroskop. Što se tiče fizičara, to je naravno ogromno za kvantnog fizičara. Pošto mi krećemo od atoma, pa dok sagradimo mi tu ćeliju, to je ipak ogromno za nas. Dakle, ljudi kao što je Penrose, oni bi rekli, ako pokušavate da radite eksperiment na kvantni način sa objektom koje veličine ćelije, dakle, da stavite tu ćeliju da postoji u isto vreme i ovde i ovde, vi to nećete moći da uredite. I odgovor zašto nećete moći da uredite zbog gravitacije. Kolapsirat će kvantna mehanika. Dakle, nekako će gravitacija da vam kaže, on se nalazi ili ovde ili ovde, ali neće moći u isto vreme da bude zamršen i povezan i ovde i ovde. Prelaze li ikada u ovaj vidljivi ili makrosvet? Do sada to nismo uspeli da izvedemo, ali reći ću vam jedan vrlo interesantan eksperiment, koji ja mislim da kreće polako u tom pravcu. To je moj kolega Nikola Žizan, Švajcarac iz Ženeve. Dakle, šta je on radio? On je radio te Bellove nejednakosti sa fotonima. To je nas sve zaintrigiralo. Vrlo se interesantni eksperiment. Dakle, on pošalje dva fotona u suprotnim pravcima i pogleda kakve su te kvantne korelacije, ta zamršena stanja. E sad, kako se rade ti eksperimenti obično? Ti se eksperimenti rade tako što se postave detektori tu i onda kad ti fotoni udare te detektore, oni pobude elektrone u detektorima. I to se onda nekako amplifikuje na neki nivo da vi to vidite i na kompjuteru. Dakle, tačno možete da registrujete. Evo ga, dobio sam foton ovde, evo sad sam dobio i foton ovde. A što je on sad uradio, vrlo interesantno, je doveo to na ljudski nivo. Dakle, on je pitao svoja dva studenta da budu ti detektori. Dakle, bukvalno da gledaju i da vide da li mogu da uoče kad je taj foton udario, u kom momentu, i da odmah digne ruku, da kažu, evo, sad sam video foton. U stvari je vrlo interesantno, iz te možda biološke perspektive, da ljudsko oko može da registruje čak jedan foton. To je vrlo interesantno. Dakle, u proseku treba nekad malo više, ali može da se istrenira da dođe na nivo pojedinačnog fotona. I sad je to vrlo interesantno, ako to zamršeno stanje postoji između ta dva fotona, sad da se ono prebaci baš i na ova dva studenta koje on koristi ovde kao detektor. I to bi vam tačno kvantna fizika rekla. E sad, kako izvršiti eksperiment da vidimo da li su i njih dvoje sad u tom zamršenom stanju, to je meni vrlo interesantno. Dakle, do tog nivoa smo došli negdje. Nobelovac Richard Feynman je izjavio: sasvim opravdano mogu reći da niko ne razume kvantnu mehaniku. Jesu li virusi, kao čuvene mačke Erwina Schrödingera, u isti mah i živi i mrtvi? Virusi su suviše veliki, ali virus je negde početak života. Tu virusi i bakterije. Ja bih stvarno volao da neko uradi taj eksperiment. Mi imamo ideje. Vi imate radove koji su objavljeni, teorijski radovi, koji su predlozi kako da se izvrše te eksperimenti. I šta je problem, naravno, je da se eliminiše visoka temperatura, recimo. Dakle, ti virusi bi morali da se stave između dva neka vrlo mala ogledalceta, tako da bi fotoni mogli da interaguju sa njima. Morali bi se spuste na vrlo, vrlo nisku temperaturu, čisto zbog tih vibracija, pošto te vibracije isto mogu da eliminišu kvantnu mehaniku. I onda je pitanje, kad se sve to uradi, da li ti virusi stvarno mogu da postoje u toj super poziciji, u tom zamašenom stanju, što bi bila
neka verzija Schrödingerove mačke za viruse. I opet ja bi se kladio da je to moguće, da će se to izvesti jednog dana, ali postoje razne teorije gde to prestaje sa virusom. I mislim da bi tu bila velika, kad bi neko uradio taj eksperiment i kad bi pokazao da je to isto takvo kvantno stanje kao i ova druga koja mi razumemo, mislim da bi tu dosta ljudi moralo da promeni to svoje mišljenje. Dakle, nekako bi morali da prihvate i da živa bića imaju taj potencijal i kapacitet da koriste kvantnu fiziku. Nije li sam život u svojoj biti kvantna pojava? Jeste. Cela struktura materije se u stvari zasniva na kvantnoj fizici. Dakle, atomi kako izgledaju i mogućnost postojanja atoma se potpuno bazira na kvantnoj fizici. Dakle, to jeste bio prelaz između klasične i kvantne fizike kad ljudi nisu mogli da objasne strukturu atoma. Dakle, zašto postoji to jezgro i zašto postoje ti elektroni koji po tim određenim putanjama, ali nigde drugde, ne idu oko tog jezgra. Dakle, ključna je, klasična fizika to uopšte ne može da objasni. Ako krenete od tog stanovišta nekako, pošto se cela biologija naravno zasniva na tim interakcijama između atoma i kreiraju se komplikovaniji i komplikovaniji molekuli, na kraju se stvori nekako život, onda naravno da je kvantna fizika ključna za taj život. Kako se u Las Vegasu zgrće bogatstvo na osnovu kvantne fizike? Kad tamo izađe neki broj ili neka boja, crvena ili crna, vrlo je bitno da niko nema tu formulu da predvidi to. Jer ako biste imali tu formulu, naravno, vi biste odmah otišli tamo i postali milijarder. E sad, Las Vegasu je to još bitnije, naravno, da to ne postoji. I šta su oni uočili, naravno, je da kvantna fizika im baš to dozvoljava. Pošto mi tvrdimo da ne postoji nikakav uzrok, nikakva formula, ne postoji Bog, čak dakle ni sam Bog da dođe tamo da se kocka, ne bi mogao u stvari da pobedi taj kasino. Njima je vrlo bitno to. I ti njihovi slučajni brojevi se sad svode baš na te kvantne događaje. Iz kojih ste pobuda u ovo uveli našeg Ivo Andrića? Ima jedna njegova izreka. A izreka ide ovako: svi smo mi mrtvi, samo čekamo u redu da se sahranimo. I to mi se jako sviđa, zato što ja mislim da je to najbolja slika Einsteinovog univerzuma. Dakle, kad mi pričamo o toj predodređenosti, da će taj prvi moment i ta prva informacija u kosmosu da predodredi sve ostalo, to je bukvalno ovo što je rekao Andrić. Kvantna fizika nam nekako govori, pa to i nije baš tako. Dakle, neki događaji možda i jesu neminovni, ali mi znamo da postoji niz tih događaja na tom kvantnom nivou koje mi u stvari ne možemo da predvidimo nikako. Slušate li u slobodno vreme kvantnu muziku? To sam krenuo da se malo bavim s tim, sa prijateljem Draganom Novkovićem, koji u stvari se bavi akustikom. Ja sam njemu objasnio da su tu ključne interakcije između fotona i atoma, kako se ti atomi onda pobude kroz tu interakciju, kako oni vibriraju, koje su to frekvencije. I on je odmah rekao, frekvencije. Da li mi to možemo da čujemo, te frekvencije? Dakle, on je došao sad iz svoje struke, akustike, prevodi sve na zvuk i pitanje je da li mi to možemo da čujemo. I rekao sam mu, te su frekvencije suviše velike, kvantne, da se čuju, ali on to može da prevede nekako, da uzme te visoke frekvencije, da ih smanji na niske frekvencije, ali u istom odnosu, da sačuva tačno taj odnos, da bude dosledan tome, i da onda može da napravi neke zvuke koje bi proizveli ti kvantni eksperimenti. Projekat se sastoji od toga da napravimo novi instrument. I taj instrument bi funkcionisao na taj način da mi izvedemo eksperimente i onda nekako te frekvencije koje se odigravaju u kvantnom svetu mi prevedemo na ovaj naš klasičan zvuk. Nedeljnik Time objavio je da će 2045. ljudi postati besmrtni. Verujete li u to? O tome se stvarno mnogo priča. Ja sam čak i bio na nekim konferencijama gde ljudi tvrde to. Ja mislim da će biologija nekako da nam obezbedi produženje
produženje ljudskog života, ali ne verujem da će se to toliko brzo odigrati da će stvarno to postati beskonačno 2045. Ali možda će se produžiti. Dakle, ako gledate taj razvoj medicine čak i u zadnjih 100 godina, to se već životni vek ljudski produžio dosta. E sad, koliko je, da će to da dođe na 200 godina ili na 300 godina, ali ne verujem da će to biti beskonačno ikada.